Ćao drugari, ja sam Boško Joković, nalazite se na YouTube kanalu Vreme istine. Neću da sad ovde nešto preterano dužim, imam dosta obaveza pa iskreno nisam stigao juče da snimim ništa i danas zato kasno izlazi video jer jurcam oko nekih stvari, tako da ne mogu baš da stignem, ali jako mi je bitno da objavljujem ono što imam, jer eto obećao sam da ću se u ovom periodu, narednom tačnije periodu, baviti Leviatanom i ovim prevarantima. Ajde, neću da upotrebljam više nikakve izraze za njih, jer za njih ne treba ni trošiti uopšte te izraze, znate svi šta su oni i ko su oni. Ovi što se tu pojavljuju pa lupetaju neke gluposti u komentarima, ljudi, rekao sam 100 puta, ako ćete gledati, ako nećete, nemojte gledati i to je to, nemojte samo da me smarate s tim glupim komentarima i to je to. Jer bit ćete blokirani u svakom slučaju kad budete ostavili tako glupe komentare. Tako da u ovom videoklipu ću vam pokazati da vidite ko organizuje prebijanja ljudi, ko organizuje, naravno, to je na čelu sa gospodinom Bihalijem na Google Dudlač. Pošto rekao sam da više neću birati reči što se tiče njega, jer nema potrebe, jer je on jedan smrdljivko, koji prvo, evo ovako, i ovo ću da kažem, on je moje slike skidao, objavljivao, ja nisam ni u jednom trenutku prijavio ni jednu sliku, niti bilo šta. A vidite koliko je on kompleksaš, da, Pavle, ti si jedan ogroman kompleksaš, ne samo da si cinkaroš, da si sisica, devojčica, nego si i kompleks, ogroman kompleks. Ti si meni prijavio dve slike na Instagramu. Jedna slika je gde si u onoj Hitlerovoj uniformi sa kukastim krstom, predstavljaš sebe kao patriotu, kao Srbina i tako dalje, a nosiš kukasti krst, s tim što eto čak ni ovi koji su stvarno nacisti, skinheadi i tako dalje, čak ni oni neće da priznaju tebe među njih, ili ih je sramota da ti budeš deo njih, tako da ni tu ne spadaš. A ponajmanje spadaš u to da si nacionalista. Možda ti i jesi nacionalista, ali ne možeš nikada biti srpski nacionalista, jer ti nisi Srbin pre svega. To bi trebao da kažeš ljudima, da ti nemaš veze sa Srbijom i sa Srbima, sa ti, znači ti nisi Srbin, druži, nemoj da se predstavljaš lažno. Ti bi možda volao da budeš Srbin, ali nisi. To prihvati. Prihvati, nije sramota biti Jevrej, Mađar i tako dalje. Prihvati da si to. Nemoj da lažeš da si Srbin kada nisi. Naravno, ja nemam ništa protiv, ni protiv Jevreja, ni protiv Mađara, ni protiv Bosanaca, Hrvata, svi to znaju, ali mrzim kada se ljudi stide onoga što jesu. Nemoj da se stidiš, ti si pola Jevrej, pola Mađar, i koliko sam ja nešto uspeo da iskopam, imaš neke veze i sa Austrijom. Ako sam ja to dobro pronašao. Ali, Srbin nisi, to shvati i znam da te boli to, ali šta da radim? Ne mogu si ja budu Srbin. Druga stvar, ovi tvoji sisavci koji ostavljaju komentare kako se ja prodajem za to da me podržavaju Hrvati, kao kakav sam ja Srbin, što kakav sam ja Srbin, ja sam čovjek pre svega. To što mene podržavaju Hrvati, to samo znači da su ti ljudi normalni, za razliku od ovog degenerika koji je ostavio taj komentar, koji se lupa u grudi to kao naš veliko Srbin, a kad bi ispalo neki problem, ja sam siguran da ispod kreveta bi morali da ga izvlače da ide da brani ovu Srbiju, tako da nemojte mnogo da se palite kao vi ste Srbi, kad bi izbio rat, vi biste prvi pobegli. Tako da tu priču batalite, da ste mentoli vi koji ostavljate te komentare. Druga stvar, ovi što se takođe javljaju kako ja lupam gluposti, ja sam opet ću ponoviti kao i prošli put, tako isto ja želim da vama prete da će da vam siluju ćerku, pa isto i vi onda budite mentoli ili vi ćutite. Nemojte da reagujete na to, ja moram da reagujem, ne želim da ćutim, zato što ova sisa iz Leviatana je sebi dozvolio da uputi takve pretnje, tako da moram da reagujem, ali dobro, nećemo sad više to da, znate svi da je i sisa, i indijanac, i mentol, i tako dalje, neću tim više se baviti. Ovde ćete videti kako gospodin Zvezdan Trišović, to je onaj široki momak što gura žene po sudu, žene od 40 kg, to je taj,
ako ne znate ko je, čisto da vam objasnim u kome se radi, Zvezdan Trišović, ugovara da se momak koji je inače dobio šamar od Borisa Kneževića, kako ugovara da se kidnapuje, da se prebije, da ovo ne sme da ostane na ovome, samo policija da ne sazna i tako dalje. Ja sad s ovim želim da apelujem i da kažem da, pošto je Boris Knežević dobio zasluženu kaznu od 15 meseci zatvora, evo sada tužilaštvo će videti i policija, pošto se prati sve ovo što ja objavljujem, sada ćete videti u screenshotovima koje ću objaviti, da li tu ili ovde, nije bitno, uglavnom bit će na klipu, da nije samo Boris tu odgovoran, tu je i Zvezdan Trišović odgovoran jer je dečko pozivao na to. Pozivao ljude da idu da sačekaju dečka, da ga kidnapuju, da ga prebiju i tako dalje i tako dalje. Vidjet ćete, to je Zvezdan Trišović pisao i govorio šta treba da se uradi, to ne sme da ostane na ovome i tako dalje, sve ćete screenshotove videti. Takođe ćete i videti, pošto vidim neki se prave pametni, kada sam ja spomenuo one rivotrile, da je Pavle tabletoman, da, Pavle tabletoman, i to ćete videti i u ovoj prepisci, gde Zvezdan Trišović kaže da se Pavle toliko iznervirao da je morao da popije dva rivotrila. Pred njim. Jako bitno. Predamnom je morao da popije dva rivotrila. To je napisao Zvezdan Trišović. Tako da, eto, još jedan dokaz da je on tabletoman. Nikakav sportista, nikakav straight momak, kako on kaže, oni su normalci. Druže, vi niste normalci, vi ste tabletomani. To je velika razlika. Normalci su ljudi koji ne piju alkohol, koji ne koriste nikakve narkotike, a ponajmanje piju tablete. A ti, s obzirom da piješ, druže, rivotrile, ti si tabletoman. Zloupotrebljavati lekove, to je narkomanija, tabletomanija, kako god hoćeš, možda si i politoksikoman, ko zna šta se konzumiraš, postoje razno razne priče, neću se baviti tim pričama, ja to ne mogu da dokažem. Ali ovo što mogu da dokažem, to ću da kažem. Tako da te screenshotove ćete videti. Takođe, Pavle Bihali je reketirao jednog momka, uzeo mu je 2000 evra, prvo, taj momak kako gleda, čisto da mu kažem, druže, nisi trebao to da dozvoliš. Kada je krenuo da ti preti sa tim i da pokušava da ti iznudi novac, trebao si da se javiš i onda bi to rešili na mnogo bezbolni način, a ne da mu daješ pare, jer ko je on da on nekoga reketira? Dečko se malo zaneo i umislio da je neki kriminalac, pa tako eto, preti ljudima dalje i nemojte da se plašite od njega. Pogotovo da padate na te priče, da mu dajete pare koje pokušava da vam iznudi, nemojte to raditi, druže, samo si trebao da se javiš. Ja neću kažem kom se momku radi, neću ništa. Pavle, vrlo dobro znaš od koga si iznudio 2000 evra i na koju priču si uzeo te pare, u pretnje i tako dalje. Neću govoriti o kom se momku radi, taj momak kako gleda, a gleda će verovatno, zna o kome se radi, Pavle takođe, tako da eto, za policiju još jedan slučaj više da se to ispita, da vidite malo šta to znači reket, mislim on šta ide reketira ljude po Beogradu. S tim dobro, ovaj dečko nije iz Beograda, on je tu okolina Beograda, ali nije ni bitno. Tako da eto, to je to što se tiče toga. Hoću samo da vam najavim za sledeći video, što je jako bitno. Sećate se da je Boris Knežević, kada je davao intervju, rekao da je njemu Pavle Bihali obećao za oca neke lekove. I onda ga je naravno za to ispalio, kako inače Pavle to radi, laže, maže, vara i to. On je Borisa Kneževića ispalio za te lekove. Boris Knežević nije kupio svom ocu to što je planirao da mu kupi, zato što mu je Pavle obećao, pa ga je on ispalio i Borisov otac, nažalost, je preminuo. Ne kažem ja da je on preminuo zato što da je Pavle odgovoran za to, da neko ne shvati to pogrešno. Borisov otac je bio bolestan, ali Boris je mogao da nabavi lekove koje je bio našao i da možda svom ocu produži život za neko određeno vreme. Ali nije zato što mu je Pavle obećao neke lekove, na kraju ga je ispalio, rekao mu je ne može sada da me donesu i tako dalje. E vidite ovako, ja sam dobio prepiske. Prvo, to je lažan profil koji je pisao, pretio prvo jednoj devojci. Sad neki će se verovatno opet pojaviti, neki pametnjaković, i da kao, ma nije to njegov, kako možda kaže da je njegov profil. Takođe vidjet ćete i kako ću vam dokazati da je njegov profil. Ta devojka je jako pametna, pa je dokazala vrlo brzo da se iza tog profila krije Pavle Bihali, ili ti neko od njegovih iz Leviatana. On je pretio toj devojci i tako dalje, kako će nju da siluju u Nišu, čini mi se, oči će joj iskakati i tako. Nakon toga taj isti momak
je prevario jednu ženu, takođe za obećao je lekove njenoj majci. Žena je poslala novac. Vidjet ćemo samo na koje ime je to poslato i tako dalje. Čekala je te lekove, lekove nikad nije dobila i njena majka je preminula. Tako da ne piše ti se dobro, Pavle, nikako, jer nisi svestan šta sve dobijam za tebe i šta ću sve da objavim dok policija ne bude krenula da radi svoj posao. Tako da neće ti biti dobro, jer toliko ima prljavštine o tebi da ja ne znam kako ćeš ti da opravdaš sebe i sebe da opereš. Takođe postoji i još jedna priča da je nekih 30 pasa uginulo koje ste vi, to jest ti koje si spasio, među kojima je i onaj Stafford kog si oteo onim Romima. I tu ću dobiti slike i dokaze o tome, a nema šta tu da se pokušavaš da se opravdaš, jer tog Stafforda svi znaju da si ti uzeo i tom Staffordu se gubi svaki trag, a gubi mu se svaki trag zato što je uginuo zahvaljujući tebi. Tako da ne znam, čekam da dobijem te slike i da to objavim, ali kažem to o tom potom, to mi je za sada javljeno, čekam samo dokaze da stignu pa ću i to objaviti. Ovo za ove lekove i za ovo što je ova devojka čekala te lekove, kao što je Boris čekao za svog oca, ova je čekala za svoju majku i čekajući njena majka je preminula zato što ste obećali da ćete ženi nabaviti lekove, a niste nabavili. Tako da treba da vas je sramota čime se bavite i na kontu čega uzimate novac, ali dobro to sve, eto, kako vam se vraća. Kako najgore bude kad dođe na naplatu i kad život krene da lupa šamare. Prvo što donacije ste izgubili, možda ima još neko ko je eto majmunskog uma pa vam uplaćuje neke pare, ali vaše donacije su skoro ravne nuli i tek će biti, bukvalno nećete imati za kifu. Pa ćemo vidjeti kolike ti to pare imaš, pošto ti se hvališ da imaš pare, vidjet ćemo kolike pare imaš kad ne budeš više imao donacije. Tako da eto, to bi bilo to u principu, ne želim više da dužim i da smaram. Videli ste ove screenshotove, tako da eto, jasno vam je o kakvim se ljudima radi, a policija i tužilaštvo neka barem radi svoj posao kako treba, jer evo, jeste Boris uradio to što je uradio, sve je to u redu, ali vidite ko je takođe učestvovao u svemu tome i dogovarao to. Tako da i on treba da dobije zasluženu kaznu za makar podstrekivanje na izvršenje dela. Jer evo, zaustavite, čitajte screenshotove i sve će vam biti jasno. I jako bitna stvar je to da normalac i strejter Pavle Bihali je morao da popije dva rivotrila zato što se iznervirao. To je jako bitna stvar. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam. Svakog dana će izlaziti po nešto novo vezano za njih. Juče nisam stigao da objavim ništa, ja se izvinjavam. Tako da budite uz kanal Vreme istine. Svakog dana ćete saznati po nešto novo vezano za gospodinu iz Makedonske ulice. Tako da, eto, to bi bilo to. Da vam ne ponavljam, like, subscribe, share, znate već sve. Kome nije teško, nek se subscribe-uje ako do sada nije. Meni bi značilo, a i vama svakako da stisnete i zvonce kako bi vam izlazilo obaveštenje za svaki novi videoklip koji budem objavio. Pozdravljam vas, drugari, hvala vam što pratite moj kanal, hvala vam na ogromnoj podršci, hvala vam na svemu što mi šaljete vezano za Leviatan i sve dokaze koje mi dostavljate. Beskreno sam vam zahvalan jer ovo što radim nije od meni sad nekog značaja, ja nemam ni životinje, nemam ni azio, nemam ni pansio, nemam ništa od toga, pa da kažem da oni meni smetaju. Ovo je od velikog značaja za mnoge od vas, koji se bavite životinjama, koji imate azile, koji imate pansione. Tako da, takođe i za veterinare kojima duguje Pavle Bihali novac. Tako da, još jedna jako bitna stvar. Pavle Bihali je rekao da Nemanja Stanković nikada nije bio deo Levijatana, ako se ja dobro sećam. Da nikada on nije bio u kancelariji Levijatana. Ajde mimo to što je rekao da mu je ukrao 15.000 evra. To može da kaže da nije rekao, u redu. A ja ću vam pokazati slike koje su slikane u Levijatanu, gde je Nemanja Stanković sa momcima iz Levijatana. Pa baš me interesuje kako će Pavle Bihali to da objasni. Otkud sad te slike odjednom, kad
On nikada nije bio u kancelarijama Leviatana i nikada nije bio deo Leviatana. Sljedeći video ispratite obavezno, vidjet ćete također jako zanimljive slike, jako zanimljive prepiske, budite uz kanal Vreme istine, pozdravljam vas drugari, vidimo se u narednom klipu. Ćao!